Evo samo nekih fotografija koje ste nam poslali u grupama Dobro i Bolja zemlja na Facebooku. Ovo je sa dozom sentimentalnosti poslao Aleksandar Todorović koji kaže: stari dekara, misleći na svog IMT-a, se ne predaje ta fejcima. Danijel Ilić je također bio u oranju i kaže: krenulo oranje. Međutim, još se ponegde u Srbiji kukuruz skida, što je pokazao Ilde Franc Radojević, Berba 2020, kaže za ovu fotografiju: skidanje kukuruza u klipu Burgonom. A ne samo da se bere kukuruz u klipu, nego je Marko Aleksić ušao i u... Nismo očekivali, ali skidanje silaže i sudeći po fotografijama, veoma pedantno je to uradio. Da li se radi o veoma, veoma kasnom hibridu ili o posternoj setvi, nismo sigurni. No u svakom slučaju ovako pokriveno zemljom ne izgleda loše. Evo i jedne malo čudnije fotografije. Stefan Marjanović je pokazao ove snimke bacanja stajnjaka kampericom, ali po putu, ne po njivi. I kaže Stefan Marjanović: ili je pijan ili je lud. No naravno, možda je došlo do greške, možda je greškom pokrenut kardan. No u svakom slučaju slika jeste malo čudna. Nadamo se da se ne radi o nekoj osveti i namernom bacanju fekalija na ulicu. Pretpostavljamo ipak da se radi o grešci. Dešava se. A kada smo kod stajnjaka i stočarstva, Jovica Petrović je okačio snimak svoje ovce koja se ojagnjila i kaže: crnka nikako doma ne. Osmi put bliženje. Svaka čast za ovu ovcu. I za kraj fotografije koje nam je poslao Darko Grbić iz Lajkovca, koji je nažalost izgubio spor, mi smo o tom izveštavali, protiv grada Vršca oko očišćenih kanala za odvodnjavanje, jer je sud utvrdio da je grad ipak očistio kanale. On je okačio ovo što nije šuma, nego je, kako on tvrdi, zapravo kanal. Lako je izračunati na osnovu prečnika stabla kada je poslednji put očišćen ovaj kanal. A sada se vraćamo nazad u studio. Evo, poštovani gledaoci, dakle, videli ste, sjajno to izgleda kod vas. Uvek se dobije jedan utisak, jedna prava slika o tome šta se dešava u srpskoj poljoprivredi. Puno tema nas čeka i kasnije, ne zaboravite.